Večeras slušate Radio Teatar. Samuel Beckett, Prva ljubav. Ja vremenski tačno ili pogrešno svoj brak povezujem sa smrću svoga oca. Da i druge veze postoje na drugim ravnima između ta dva događaja nije nemoguće. Već imam dovoljno muka što pokušavam da kažem ono što mislim da znam. Posjetio sam ne tako davno grob svoga oca, to zaista znam, i upamtio sam datum njegove smrti. Samo smrti, jer me datum njegovog rođenja nije interesovao. Ne toga dana. Krenuo sam ujutru i vratio se noću, pošto sam nešto prezalogajio na groblju. Ali nekoliko dana kasnije, poželevši da doznam njegovu starost u trenutku smrti, morao sam da se vratim na grob i da pronađem datum njegovog rođenja. Ta dva granična datuma pribeležio sam tada na hartici koju sada nosim sa sobom. Otud sam u stanju da potvrdim da sam morao imati oko 25 godina u vreme svog braka. Ja datum svog rođenja ponavljam, svog rođenja nikada nisam zaboravio, nikada nisam morao da zapisujem. On ostaje urezan u mom sećanju, bar godina, i to brojkama koje život neće lako izbrisati. Ja nemam ništa protiv groblja. Tamo voljno udišem vazduh, možda voljnije nego drugde, kada udahnuti vazduh mora. Miris leševa, jasno osjetljiv pod izmešanim mirisima trave i zemlje, ne smatram neprijatnim, možda preslatkim, previše omamljujućim, ali koliko je beskrajno bolje od onoga što živi ispuštaju. Njihova stopala, zubi, pazuha, bulje, lepljive kožice i omanula jajašca. A kada se osete očevi ostaci, bez obzira na to koliko neznatno, skoro da se može pustiti neka suza. Živi se uzalud peru. Uzalud stavljaju mirise. Oni smrde. Da, kao mesto za izlazak, kada izaći moram, ostavite mi moja groblja i ostanite vi u vašim javnim parkovima i među prirodnim lepotama. Moj sendvič, moja banana, slađi su kada sedim na grobu ili kada lutam ruku prekrštenih na leđima. Među nadgrobnim pločama, položenim, nagnutim i uspravnim, odabirajući natpise. Oni mi nikada ne dosade. Uvek ima 3 ili 4 takve lakrdije da moram da se prihvatim za krst ili spomenik ili anđela, kako ne bih pao. Svoj sam sastavio odavno i još sam njime zadovoljan. Moji drugi spisi još se ne osuše, a već me nerviraju, ali o svom epitafu još imam dobro mišljenje. Mala je šansa na nesreću da će on ikada biti podignut iznad lobanje koja ga je smislila, osim ako država ne uzme stvar u svoje ruke. Ali da bih bio otkriven, moram prvo da budem pronađen, a ja se užasno bojim da će ta gospoda imati isto onoliko nevolja da me pronađu mrtvog koliko živog. Stoga žurim da ga pribeležimo ovde i sada, dok još ima vremena. Ovde leži onaj koji dok gore beše, toliko je umirao da je živ ostao dosad. Ali da pređem na manje tužne stvari.
Kada je moj otac umro, morao sam da napustim kuću. On je hteo da budem kod kuće. Bio je čudan. Jednog dana je rekao, ostavite ga na miru, on nikome ne smeta. Nije znao da sam slušao. Mora biti da je to gledište često oglašavao, ali tada ja nisam bio prisutan. Nikada mi nisu dozvolili da vidim njegov testament, samo su mi rekli da mi je ostavio toliku i toliku sumu. Tada sam verovao i još verujem da je on uslovio u svom testamentu da meni bude ostavljena soba koju sam zauzimao za njegova života i da mi tamo donose hranu kao do tada. Možda je to čak zahtevao kao nepobitan uslov. Verovatno je voleo da me osjeća pod svojim krovom, inače se ne bi suprotstavio mom izbacivanju. A možda me je samo sažaljevao. Nekako nisam siguran u to. Trebalo je da mi ostavi celu kuću. Onda bi mi bilo dobro, a i drugima što se toga tiče. Sazvao bih sve i rekao, ostanite, svakako ostanite, vaš dom je ovde. Da, on je sasvim naseo, jadan moj otac. Ako mu je namera stvarno bila da nastavi da me štiti iz groba. Što se novca tiče, moram pošteno da kažem da su mi ga dali bez oklevanja, prvog dana posle pokopa. Možda su bili zakonski obavezni. Rekao sam im, zadržite taj novac i pustite me da živim i dalje ovde u svojoj sobi kao za tatinog života. Dodao sam, Bog da mu dušu prosti, u nadi da će ih to omekšati. Ali oni su odbili. Jednog dana, kada sam se vratio sa velike nužde, zatekoh sobu zaključanu, a sve što sam posjedovao na gomili pred vratima. Još vidim tu gomilicu u nekakvom udubljenju prepunom senki između odmorišta i moje sobe. U tom tesnom prostoru, zaklonjenom samo sa 3 strane, morao sam da se presvučem, odnosno da zamenim svoju kućnu haljinu i ogrtač za putničku odeću, odnosno za cipele, čarape, pantalone, košulju, sako, kaput i šešir. Ne mogu više ničega da se setim. Probao sam da otvorim sva vrata, pritiskivao kvake i gurao ih ili vukao pre nego što sam izašao iz kuće, ali nijedna nisu popustila. Da sam ma koja našao otvorena, zabarikadirao bih se u sobi, mogli bi samo gasom da me isteraju. Osjećao sam da je kuća prepuna kao obično. Ono isto mnoštvo, ali nisam nikoga video. Zamišljao sam ih u njihovim sobama. Sve reze spuštene, svako čulo na oprezu, onda trg do prozora, gde stoje pomalo odmaknuti, prikriveni zavesom, kada su čuli zvuk uličnih vrata kako se zatvaraju za mnom. Trebalo je da ih ostavim otvorena. Onda se vrata otvaraju i napolje oni kuljaju, muškarci, žene i deca, i glasovi, uzdasi, osmesi, ruke, ključevi u rukama, blaženo olakšanje, predostrožnosti, uvežbane. Ako ovo, onda ono, ali ako ono, onda ovo. A vi slobodni i radost u svakom srcu. Hajde da jedemo, dezinfekcija može da pričeka. Sve to mašta, sigurno. Ja sam već bio na putu. Možda su se stvari drugačije odigrale, ali koga je briga kako se stvari odigravaju, pod uslovom da se odigravaju. Sve one usne koje su me ljubile, ona srca koja su me volela. Srcem čovek voli, zar ne? Da. Ili ja to mešam s nečim drugim. One ruke koje su se igrale mojima i oni umovi koji su me skoro posvojili. Ljudi su stvarno čudni. Jadan tata. Mora da se osjećao kao lep magarac tog dana, ako je mogao da me vidi, da vidi nas. Lep magarac zbog mene, hoću da kažem.
Osim ako u svojoj velikoj bestelesnoj mudrosti nije video dalje od svog sina, čiji leš još nije bio spreman za megdan. Ali, da pređem na manje tužne stvari. Ime žene sa kojom je ubrzo trebalo da se sjedinim bilo je Lulu. Tako me bar ona uveravala i ne vidim šta bi imala od toga da me laže, što se toga tiče. Naravno, čovjek nikada ne zna. Također izgovorila svoje prezime, ali ja sam ga zaboravio. Trebalo je da ga pribeležim na nekom papiriću. Ne volim kad zaboravim nečije ime. Upoznao sam je na klupi na obali kanala, jednog od kanala, jer se naš grad diči sa dva, premda nikada nisam znao koji je koji. Bila je to klupa na dobro mesto, zaklonjena brdašcem zemlje i đubreta, tako da mi je stražnica bila zaštićena. Bokovi također delimično, zahvaljujući paru prastarih stabala, više nego prastarih, mrtvih, sa obe strane klupe. Nema sumnje da su upravo ta stabla nekog lepog dana, dok im se lišće talasalo, začela ideju o klupi u nečijoj mašti. Spreda na nekoliko jardi tekao je kanal. Ako kanali teku, ne pitajte me. Tako da i sa te strane mogućnost iznenađenja bila mala. A ipak me ona iznenadila. Ležao sam izvaljen. Noć je bila topla. Piljio sam kroz gole grane koje su se preplitale visoko nadamnom, tamo gdje su se stabla oslanjala jedno na drugo, i kroz oblake koji su lutali u parče zvezdanog neba koje se pojavljivalo i gubilo. Skupi se, reče ona. Moja prva namjera bila je da odem, ali moj umor i to što nisam imao kuda da odem odvratili su me od takvog postupka. Tako sam samo povukao stopala i ona je sela. Ništa se nije više odigralo između nas te večeri i ubrzo je ona otišla, bez jedne reči. Jedino je pevala sotovoče, kao za sebe i bez reči, srećom neke stare narodne pesme, i to tako nepovezano, prelazeći s jedne na drugu i ne dovršavajući ni jednu, da je čak i meni bilo neobično. A glas, iako hrapav, nije bio neprijatan. Mirisao je na dušu koja se tako brzo umori da nikada ne završi tu možda najmanje guzobolnu dušu. Klupu ubrzo više nije mogla da podnosi, a što se mene tiče, jedan pogled bio joj je dovoljan. Dok je u stvari bila izuzetno čvrsta žena. Došla je ponovo narednog dana i dan kasnije, sve je prošlo manje više kao pre. Možda je izmijenjano nekoliko reči. Narednog dana padala je kiša i ja sam se osjećao sigurnim. Opet greška. Upitao sam je da li je rešila da me svako večer uznemirava. Ja te uznemiravam, reče ona. Osjetio sam njen pogled na sebi. Nije mogla mnogo da vidi, 2 kapka najviše i nešto od nosa i čela, mračno jer je bio mrak. Mislila sam da nam je udobno, reče ona. Uznemiravaš me, rekoh. Ne mogu da se opružim kada tu sediš. Kragna mog kaputa pokrivala mi je usta, ali ona me je ipak čula. Moraš li da se opružiš, reče ona. Čovjek uvek pogreši kada počne da razgovara sa ljudima. Slobodno stavi noge na moje, reče ona. Nisam čekao da mi to ponovi. Pod svojim bednim listovima osjetio sam njene debele butine. Ona poče da mi miluje članke. Premišljao sam da li da je šutnem. Kažete ljudima kako hoćete da se opružite, a oni odmah vide telo u celoj njegovoj dužini. U mom kraljevstvu bez ljudi za mene je bila nužna učmalost duha. Ali čovjek je i dan danas u 25. godini na milosti nadignuća.
fizički također s vremena na vreme. To je zajednička sudbina. Čak ni ja nisam bio imun, ako bi se to moglo nazvati nadignućem. Njoj to prirodno nije promaklo. Žene namirišu ukrućen falos sa 10 milja i pitaju se kako me je pobogu odande opazio. Čovjek više nije ono što jest u takvim situacijama. A bolno je kada više nisi ono što jesi. Još bolnije ako je moguće nego kada jesi. Jer kada čovjek jeste, onda zna šta da radi da bi to smanjio, ali kada nije, onda je samo neizbežno bilo ko. Ono što se obično smatra ljubavlju, samo je izgnanstvo sa povremenom razglednicom iz domovine. Takvo je moje dobro promišljeno mišljenje večeras. Kada je završila i moje biće se povratilo, samo moje, podnošljivije uz pomoć kratke obmrlosti, bilo je samo. Ponekad se upitam, nije li sve ovo izmišljeno, nisu li se u stvarnosti stvari kretale sasvim različitim tokom, takvim za koji nisam imao drugi izbor do da ga zaboravim. A ipak njen lik ostaje vezan za mene. Uz lik klupe, ali ne klupe po danu, pa ni klupe po noći, već klupe uveče. Na takav način da govoriti o klupi dok mi se pojavljivala uveče znači govoriti o njoj, za mene. To ništa ne dokazuje, ali ni ja ništa ne želim da dokažem. O predmetu klupe po danu ne treba trošiti reči. Nikada me nije upoznala. Odlazio sam pre jutra i nikada se nisam vraćao pre sumraka. Da, po danu sam tragao za hranom i beležio pogodna skloništa. Kada biste upitali, kao što nesumnjivo gorite od nestrpljenja da učinite šta sam uradio sa novcem koji mi je otac ostavio, odgovor bi bio da nisam uradio ništa osim što sam ga ostavio da leži u mom džepu. Jer sam znao da neću uvek biti mlad, kao i to da leto ne traje večno, čak ni jesen, kako mi moja kukavna duša reče. Na kraju sam joj rekao da mi je bilo dosta svega. Preterano me uznemiravala, čak i odsutna, šta više još me uznemirava, ali ne gore nego ranije. A i sada mi to ništa ne znači. Biti uznemiravan ili sasvim malo, pa šta to znači uznemiravan? A šta bih radio sa sobom da nisam? Znači, ne želiš da više dolazim, reče ona. Neverovatno je kako žene ponavljaju ono što ste im upravo rekli, kao da će otići na lomaču, ako poveruju svojim ušima. Rekoh joj da dolazi samo povremeno. Nisam razumevao žene u to vreme i još uvek ih ne razumem što se toga tiče. Ni muškarce, ni životinje. Ono što najbolje razumem, što mnogo ne govori, to su moji bolovi. Odmah poslije toga, naravno, poželjela je da dozna šta podrazumevam pod povremeno. Eto što dobijete kada otvorite usta. Jednom nedeljno, jednom u 10 dana, jednom u 2 nedelje. Ja odgovorih manje često, mnogo manje često do tačke kada ne mora više nikad ako bi mogla. A ako ne može, onda najmanje često što je moguće. A narednog dana što više napustio sam klupu. Manje zbog nje, moram priznati, nego zbog same klupe. Jer mesto više nije odgovaralo mojim zahtevima, iako behu skromni, sada kada je vazduh počinjao da biva leden. Sklonih se u napuštenu staju za krave, pronađenu prilikom jednog od mojih pohoda. Stajala je na uglu jednog polja, bogatijeg na površini,
koprivama nego travom i blatom, ali čiji je donji sloj možda posjedovao izuzetne kvalitete. U toj štali, pokrivenoj sasušenom i šupljom kravljom balegom koja je uz šum popuštala pod pritiskom mog kažiprsta, prvi put u svom životu, i ne bih oklevao da kažem posljednji, da ne moram da štedim cijanid, morao sam da se borim sa osjećanjem koje je postepeno zadobijalo na moj užas strahotno ime ljubav. Da, voleo sam je. To je naziv koji sam davao i još ga dajem onome što sam onda činio. Ni po čemu nisam mogao da se upravljam, pošto nikada ranije nisam voleo. Ali bio sam naravno čuo za tu stvar kod kuće, u školi, u burdelju i u crkvi, i čitao sam romane u prozi i stihu pod vođstvom mog učitelja, na 6 ili 7 jezika, i mrtvih i živih, u kojima se o njoj nadugačko raspravljalo. Nalazio sam se tako u položaju da uprkos svemu označim ono što sam smerao kada sam uhvatio sebe kako upisujem slova imena Lulu u staru kravlju gromulju. Ili ležeći u blatu na mesečini pokušavam da iščupam koprive iz korena. To su bile divovske koprive, neke i po 3 stope visoke. Čupanje mi je smanjivalo bol. Iako ne liči na mene da radim takve stvari, naprotiv. Zatrpao bih biljke gnojivom da sam ga samo imao. Cveće je nešto drugo. Ljubav ističe najgore u čoveku i ne greši. Ali kakva je tačno bila vrsta te ljubavi? Ljubav strast? Nekako mislim da nije. To je prijepska vrsta. Nije li? Ili je to neka druga je? Ima ih toliko. Nema li ih? Sve su jednake. Ako ne i više ukusne. Nisu li? Platonska ljubav, na primjer. Eto još jedne koja mi upravo pade na pamet. Ona je nezainteresovana. Možda sam je voleo platonskom ljubavlju. Nekako mislim da nisam. Zar bih upisivao njeno ime u staru kravlju balegu da je moja ljubav bila čista i nezainteresovana? I pošto sam umešao svoj đavolski prst koji sam posle posisao. Ajde. Sve moje misli Lulu je bila obuzela. Ako vam to ne stvori neku predstavu, ništa neće. U svakom slučaju, sit sam već tog imena Lulu. Daću joj neko drugo ime koje joj više odgovara. Ana, na primjer. Ono joj ne odgovara više, ali ne mari. Mislio sam o Ani, dakle. Ja koji sam naučio da ne mislim ni nešta osim na svoje bolove. Brza kontrolna misao i o koracima koje treba da preduzmem da ne bih iščezao od gladi ili zime ili stida, ali nikada ni zbog čega o živim bićima kao takvim. Pitam se šta to znači, bez obzira na to šta sam do sada mogao da kažem ili još mogu reći, suprotno ili drugčije u vezi sa ovom temom. Mislio sam o Ani, dakle, u dugim periodima, po 20 minuta, 25, pa čak i po pola sata dnevno. Do ovih brojki dolazim sabiranjem drugih manjih brojki. To mora da je bio moj način voljenja. Da li da zaključimo iz ovoga da sam je voleo onom intelektualnom ljubavlju koja je izvukla iz mene takvo blebetanje na nekom drugom mestu? A nekako mislim da nisam.
Jer da je moja ljubav bila te vrste, da li bih prestao da upisujem slova imena Ana u kravlju balegu koju je vreme zaboravilo, da kidam koprivu plenis manibus i osjetio pod svojom zaljuljanom glavom kako joj butine odskaču kao toliki demonski jastučići. Ma hajde. U namjeri da okončam, da probam da okončam to stanje, vratio sam se jedne večeri na klupu u vreme kada mi se tamo obično pridruživala. Nije bilo ni traga od nje i ja sam uzalud čekao. Već je bio decembar, ako ne i januar, i hladnoća je bila prigodna, što će reći razumna, kao sve što je prigodno. Ali jedno je vreme brojčanika, drugo promeljivog vazduha i neba, a treće srca. Toj misli, kada sam se vratio u slamu, dugujem izvrsnu noć. Narednog dana našao sam se ranije na klupi, mnogo ranije. Noć tek što je bila pala, zimska noć, a ipak prekasno jer je ona već bila tamo na klupi, pod granama na kojima se nahvatalo inje, leđima okrenuta, zamrznutom brdašcu, licem prema ledenoj vodi. Nisam osjetio ništa. Iz kakvih me interesa ona progoni, ovako upitak je, nesedajući, trupkajući tamo amo. Mraz je prošarao stazu. Ona odgovori da ne zna. Šta to ona vidi u meni? Da li bi bila ljubazna da mi bar to kaže, ako bi mogla? Ona odgovori da ne bi mogla. Činilo se da je toplo odevena. Ruke su joj bile uvučene u muf. Kada sam pogledao taj muf, sećam se, suze su mi potekle, a ipak sam zaboravio koje je bio boje stanje u kojem sam se tada nalazio. Ja sam uvek plakao slobodno, bez ikakve koristi za sebe, sve do nedavno. Kada bih morao da zaplačem ovog trenutka, stisnuo bih se dok ne pomodrim, ubeđen da ni kap ne bi pala. Stanje u kojem se sada nalazim. Stvari su me navodile na plač, a ipak nisam osjećao nikakvu tugu. Kada bih zaplakao bez ikakvog očiglednog razloga, to bi značilo da sam ugledao nešto nepoznato. Tako sam se pitao da li je to doista bio muf te večeri ili neka druga stvar, neka slučajna stvar opažena ispod praga, što me je toliko rastužila. Što se nje tiče, kao da je nikada do tada moje oči nisu dotakle. Sedela je sva skvrčena i umotana, klonule glave s rukama uvučenim u muf koji je ležao u krilu, nogu čvrsto stisnutih peta, odignutih sa tla, bezoblična, bezvremena, skoro beživotna. A moglo je to biti bilo šta ili bilo ko, neka starica ili neka devojčica. I način na koji je ponavljala ne znam, ne mogu, ni ja nisam znao i nisam mogao. Da li si zbog mene došla, rekoh. Ona uspe da kaže da na to. E pa evo me, rekoh. A ja? Nisam li ja došao zbog nje? E pa evo nas, rekoh. Sedoh pored nje, ali sam odmah odskočio kao da sam ošuren. Želeo sam da odem, da znam da je sve gotovo. Ali pre odlaska, da bih bio siguran, zatražio sam da mi otpeva neku pesmu. Pomislio sam u prvi mah da će odbiti, to jest da jednostavno neće zapevati, ali ne. Malo kasnije ona započe da peva i pevala je neko vreme, sve vreme istu pesmu, kako mi se činilo, ne menjajući položaj. Nisam znao tu pesmu, nikada je ranije nisam čuo i nikada je više neću čuti. Govorila je nešto o stablima limunova ili stablima pomoranđi. Zaboravio sam. Jer od pesama koje sam čuo u svom životu, a čuo sam ih dosta,
pošto je očigledno nemoguće, fizički nemoguće, budući da nisam gluv proći kroz ovaj svet, čak i mojim putem, a da se ne čuje pevanje. Ništa nisam zadržao, ni reč, ni notu, ili tek nekoliko reči i tek nekoliko nota. Da šta? Da ništa. Ova rečenica je pretjerano duga. Onda sam krenuo i dok sam odlazio čuo sam kako peva drugu pesmu ili možda druge strofe iste pesme. Sve slabije i slabije dok sam dalje odlazio, potom više ništa. Bilo zato što je došla do kraja ili zato što sam predaleko otišao da bih je čuo. Gajiti takvu sumnju bilo je nešto što sam radije izbjegavao u to vreme. Stoga sam se malo vratio istim putem i zastao. Prvo nisam ništa čuo, potom ponovo glas, ali jedva. Toliko slabo je dopirao. Prvo ga nisam čuo, potom i jesam. Mora biti da sam počeo da ga čujem u izvesnom trenutku. Ne. Nije bilo početka. Zvuk se tako meko podizao iz tišine i toliko joj je nalikovao. Kada je glas konačno prestao, približio sam se još malo da se uverim da je doista prestao, a da se nije samo utišao. Tada, u očajanju govoreći, ne zna se, lišen da budem pored nje, povijen nad njom, okrenuh se na peti i odoh. Zasigurno pun sumnje. Ali nekoliko nedelja kasnije, više mrtav no živ nego obično, vratio sam se na klupu po 4. ili 5. put od kad sam je napustio. U približno isti čas. Mislim, približno isto nebo. Ne mislim ni to, jer nebo je uvek isto i nikad nije isto. Koje reči postoje za to? Ne, nijedna koju ja znam, tačka. Ona nije bila tamo. Potom se iznenada pojavila. Ne znam kako. Nisam video kako dolazi, niti sam je čuo. Iako samo oči i uši bejah. Recimo da je padala kiša. Ništa nije kao promjena, makar vremena. Imala je otvoren kišobran, prirodno kako je to samo izgledalo. Upitao sam je da li dolazi svake večeri. Ne, reče ona, samo povremeno. Klupa je bila skroz mokra. Hodali smo gore dole, ne usuđujući se da sednemo. Uzeh je za ruku iz znatiželje da vidim hoće li mi pružiti neko zadovoljstvo. Nije pružila nikakvo, pustio sam je. Ali čemu ove pojedinosti? Da bi se odložio zao čas. Video sam joj lice, malo jasnije, izgledalo mi je normalno lice, kao milioni drugih. Oči su bile zrikave, ali to sam tek kasnije doznao. Nije izgledalo ni mlado ni staro to lice, kao da je nasukano između svežeg i usahlog. Takvu nejasnoću teško sam mogao da podnesem u tom periodu. Što se tiče toga da li je bilo lepo to lice ili je jednom bilo lepo ili je možda moglo da postane lepo, priznajem da nisam mogao da donesem nikakvo mišljenje. Viđao sam lica na fotografijama koja sam mogao da smatram lepim, da sam bar nejasno znao. U čemu je to trebalo da se lepota sastoji? I lice moga oca. Na svom samrtnom jastuku izgledalo je da ukazuje na neki oblik estetike značajne za čoveka. Ali lica živih, sve grimase i crvenilo, mogu li se ona opisati kao predmet? Divio sam se uprkos mraku, uprkos svojoj pometnji načinu na koji se
nepokretna ili jedva tekuća voda podiže, kao da je žedna prema onoj koja pada s neba. Ona upita da li bih voleo da nešto otpeva. Odgovorio sam ne, voleo bih da nešto kaže. Pomislio sam da će reći kako nema šta da kaže, to bi ličilo na nju. I tako sam bio prijatno iznenađen kada ona reče da ima sobu. Najprijatnije iznenađen, premda sam isto toliko sumnjao. Ko pa nema sobu? Ana, čujem galamu. Ja imam 2 sobe, reče ona. Koliko u stvari soba imaš, rekao? Ona reče da ima 2 sobe i kuhinju. Posed se postojano širio, vremenom će se prisjetiti i kupatila. Jesam li to čuo? Da 2 sobe kažeš, rekao. Da, reče ona. Povezane, rekao. Konačno razgovor vredan tog imena. Razdvojene kuhinjom, reče ona. Upitao sam je zašto mi to nije ranije rekla. Moram da sam bio van sebe u tom periodu. Nisam se osjećao lagodno kada sam bio s njom, ali sam bar bio slobodan da osim na nju mislim i na nešto drugo. Na stare, pouzdane stvari i tako malo pomalo, kao ni stepenice koje vode u dubinu, ni na što. A znao sam da bih bez nje izgubio tu slobodu. Doista je imala 2 sobe, razdvojene kuhinjom. Nije me slagala. Rekla je da bi trebalo da donesem svoje stvari. Objasnio sam joj da nemam stvari, nalazile su se na vrhu stare kuće sa pogledom na planine za one koji su zato marili. Upalila je uljanu lampu. Nemaš struje, rekoh. Ne, reče ona, ali imam tekuću vodu i gas. Aha, rekoh, imaš gas? Ona poče da se svlači. Kada su raspamećene, one se skidaju. Nema sumnje. Najpametniji postupak. Skinula je sve. Sa sporošću koja bi mogla da raspali slona. Izuzev čarapa. Sračunatih, verovatno, da dovedu moju požudu do tačke ključanja. Tada sam primetio zrikavost. Srećom, ona nije bila prva gola žena koja je prošla preko mog puta, tako da sam mogao da ostanem. Znao sam da neću eksplodirati. Zatražio sam da vidim drugu sobu koju još nisam bio video. Da sam je već bio video, zatražio bih da je ponovo vidim. Nećeš li se skinuti, reče ona. Znaš, rekoh, ja se retko skidam. Što je bila istina. Ja nikada nisam bio onaj koji se bezobzirno skida. Često sam izuvao čizme kada bih pošao u krevet, hoću reći, kada bih se sabrao, da zaspim, a da ne pominjem ovaj ili onaj deo spoljne odeće u skladu sa spoljnom temperaturom. Ona je tako bila prinuđena zbog obične učtivosti da se ogrne i osvetli mi put. Prošli smo kroz kuhinju, mogli smo isto tako da prođemo kroz hodnik, kako sam kasnije shvatio, ali prošli smo kroz kuhinju. Ne znam zašto. Možda je to bio najkraći put. Pregledao sam sobu sa neprikrivenim užasom. Takva zgusnutost nameštaja poražava maštu. Nema sumnje, tu sobu sam već negde video. Šta je ovo? Uzvihnu. Dnevna soba, reče ona. Dnevna soba. Počeo sam da iznosim nameštaj u hodnik. Ona je posmatrala, tužna, pretpostavljam, ali to nije sigurno. Pitala me šta radim. Ne verujem da je očekivala odgovor. Iznosio sam komad po komad, čak i 2 u isto vreme i sve slagao u hodniku naspram spoljnog zida. Bilo je tu na 100 komada, velikih i malih. Na kraju su zagradili vrata, onemogućivši sasvim izlazak i a forciori ulazak u hodnik iz njega. Vrata su mogla da se otvaraju i zatvaraju, pošto su se otvarala na unutar, ali su postala neprolazna, najgrublje rečeno.
Skini bar šešir, reče ona. Pozabavit ću se svojim šeširom nekom drugom prilikom. Možda. Konačno je soba bila prazna, ne računajući sofu i neke police pričvršćene za zid. Prvu sam odvukao u stražnji deo sobe blizu vrata, a narednog dana sam skinuo potonje i izneo ih u hodnik sa ostalim stvarima. Kada je sve bilo sređeno, konačno se spustih na sofu. Ona nije prstom makla da mi pomogne. Doneću čaršave i pokrivače, reče ona, ali ja nisam hteo ni da čujem za čaršave. Nisi mogla da navučeš zavese, rekoh. Prozor je bio zamrznut. Nije bio beo, zbog noći, ali slabašno sjajan ipak. Taj slabi hladni sjaj, iako sam ležao, tako da su mi noge bile bliže vratima, predstavljao je više nego što sam mogao da podnesem. Iznenada sam ustao i promenio položaj sofe, odnosno okrenuo sam je tako da je naslon, do tada naspram zida, sada bio spolja, a shodno tome prednji deo ili ulaz unutra. Onda sam se ponovo uzverao kao pas u svoju korpu. Ostavit ću ti lampu, reče ona. Ali ja sam je molio da je odnese. A šta ako ti nešto zatreba usred noći, reče ona. Nameravala je ponovo da počne da se preganja. Osjećao sam to. Da li znaš gde je nužnik, reče ona. Bila u pravu, na to nisam mislio. Olakšati se u krevetu prijatno je u prvi mah, ali ubrzo postaje izvor nelagodnosti. Daj mi nokšir, rekoh. Ali ona ga nije imala. Imam neku ograđenu noćnu stolicu, reče ona. Bilo kakvu posudu, rekoh. Nemam proliv. Vratila se s nekakvim tiganjem, nepravim tiganjem, pošto nije imao dršku, bio je ovalnog oblika, sa 2 alke i poklopcem. U ovom kuvam paprikaš, reče ona. Ne treba mi poklopac, rekoh. Ne treba ti poklopac, reče ona. Da sam rekao da mi poklopac treba, ona bi rekla, treba ti poklopac? Uvukao sam taj pribor pod pokrivač. Volim da imam nešto u ruci kada spavam, smiruje me, a moj šešir se još cedio. Okrenuo sam se prema zidu. Ona podiže lampu s ploče nad kaminom gde ju je bila spustila. Njena zanjihana senka pade preko mene. Pomislio sam da je otišla, ali ne, nagnula se nad mene preko naslona sofe. Sve je ovo porodično vlasništvo, reče. Da sam ja na njenom mestu izašao bih na vrhovima prstiju, ali ona ne, ni da se makne. Već je moja ljubav počinjala da gasne. To je jedino bilo važno. Da, odmah sam se osjetio bolje. Ubrzo ću se ponovo naći na starim padinama, dugim utonućima koji su mi bili uskraćeni njenom krivicom. A tek što sam se uselio. Pokušaj sada da me izbaciš, rekoh. Činilo se da ne shvatam značenje tih reči, da nisam ni čuo kratak zvuk koji su proizvele nekoliko sekundi pošto sam ih izrekao. Toliko sam bio nenaviknut na govor da bi mi se usta ponekad otvorila sama od sebe i izbacila neku frazu ili fraze, gramatički neiznimnu, ali potpuno lišenu, ako ne smisla, jer bi pri detaljnijem ispitivanju otkrile nekakav, pa čak i više, a ono bar osnova. Ali čuo sam svaku reč čim je izgovorena. Nikada mom glasu nije bilo potrebno toliko vremena da dospe do mene kao u ovoj prilici. Okrenuo sam se na leđa, ne bih li video šta se događa. Ona se smešila. Nešto kasnije otišla, ponevši lampu. Čuo sam korake u kuhinji, a potom vrata njene sobe kako se zatvaraju za njom. Zašto za njom? Bio sam najzad sam, najzad u mraku. Dosta o tome. Mislio sam da je sve spremno za dobru noć, uprkos neobičnom okolišu. Ali ne. Noć mi je bila najnemirnija.
Probudio sam se narednog jutra sasvim istrošen, sa odećom u neredu, pokrivačem također i sa Anom pored sebe, golom naravno. Čovjek zadrhti kada pomisli na njene napore. Još sam držao šerpu za paprikaš u naručju. Nije bila upotrebljena. Zagledao sam se u svoj organ. Kada bi samo mogao da govori, dosta o tome. To je bila moja noć ljubavi. Postepeno sam se nastanio u toj kući. Ona mi je donosila obroke u određeno vreme, zavirivala s vremena na vreme da vidi da li je sve u redu, da li mi je što god potrebno, praznila šerpu jednom dnevno i sređivala sobu jednom mesečno. Nije uvek mogla da odoli iskušenju da sa mnom govori, ali u celini nije pružala neki razlog za žalbu. Ponekad bi je čuo kako peva u svojoj sobi. Pesma je prolazila kroz njena vrata, pa kroz kuhinju, pa kroz moja vrata i tako dospevala do mene slabašno, ali nepobitna, osim ako nije putovala hodnikom. Nije me mnogo uznemiravao taj povremeni zvuk pevanja. Jednog dana zatražio sam da mi donese zumbul živ u saksiji. Donela ga je i stavila na ploču nad kaminom. Jedino mesto u sobi gde su sada mogle da se ostavljaju stvari, osim ako ih ne ostavite na pod. Nijedan dan nije prošao da ga ne pogledam. U prvi mah sve je bilo dobro. Čak je pustio i cvetak ili dva, a onda se predao i ubrzo nije više bio ništa do mlitava stabljika sa mlitavim listovima. Lukovica napola van zemlje kao da traži vazduh, odvratno je smrdela. Ona je htela da je odnese, ali sam joj rekao da je ostavi. Htela je da mi da drugi, ali sam joj rekao da ne želim drugi. Više su me uznemiravali drugi zvuci, prigušeno kikotanje i stenjanje, što je ispunjavalo stan u određenim noćnim satima, čak i dnevnim. Prestao sam da mislim na nju, sasvim prestao, ali ipak mi je bila potrebna tišina kako bih živeo svoj život. Uzalud sam pokušavao da saslušam rasuđivanje kao ono da je vazduh načinjen da prenosi graju sveta, uključujući neizbežno mnogo stenjanja i kikotanja. Nije mi to donosilo olakšanje. Nisam mogao da razaberem da li je to uvek bio isti čovek ili više ljudi. Stenjanja ljubavnika su toliko slična i njihova kikotanja ista. Toliko sam se užasavao od tih tričavih zamršenosti da sam stalno upadao u istu grešku. Pokušaj da ih razjasnim. Pošto sam joj postavio to pitanje, odgovorila mi je da su to klijenti koje prima na smenu. Mogao sam, znači, da ustanem i provirim kroz ključaonicu. Ali šta možete vidjeti, pitam vas, kroz takve rupe? Znači, živiš od prostituisanja, rekoh. Mi živimo od prostituisanja, reče ona. Ne možeš da im kažeš da budu manje bučni, rekoh. Kao da sam joj poverovao. Dodao sam, ili da prave neku drugu vrstu buke. Ne mogu bez blebetanja i keftanja, reče ona. Morat ću da odem, rekoh ja. Pronašla je neke stare zastore u porodičnom đubretu i obesila ih pred našim vratima, njenim i mojim. Jednoga dana imala je drskosti da objavi kako je zatrudnela. Kako je već 4 ili 5 mjeseci prošlo i to od mene, od svih ljudi. Pokazala mi je bočni izgled svog stomaka, čak se i skinula kako bi, nema sumnje, dokazala da ne krije jastuk ispod suknje, a onda, naravno, i zbog čistog zadovoljstva koje osjeća pri svlačenju. Možda su to samo gasovi, rekoh, kao neku utehu. Ona me pogleda onim velikim očima čiju sam boju zaboravio
i jednim velikim okom, bolje rečeno, jer se činilo da je drugo zakrenuto prema ostacima zumbula. Što je bila golija, bila je sve zrikavija. Pomakla je zavesu, ne bili se jasno vidjele sve njene okrugline. Ugledah planinu neprolaznu, punu pećina, tajanstvenu, gde od jutra do noći ne bih čuo ništa osim vetra, šljuka, zveketa sličnog udaljenom zvonu čekića kamenorezaca. Izlazio bih danju među vres i štipavac, toplinu i miris i posmatrao noću udaljena svetla grada, ako bih to odabrao, i druga svetla, kule svetilje i brodove svetionike koje je moj otac imenovao za mene kada sam bio mali i čija imena bih mogao ponovo da pronađem u svom sećanju, ako bih to odabrao. To sam znao. Od tog dana stvari su sa Rđevog pošle nagore i gore. Ne što me je zanemarila, jer ona nikad ne bi mogla dovoljno da me zanemari, nego zbog načina na koji me je kinjila našim detetom, pokazujući stomak i dojke i govoreći kako bi trebalo svakog trenutka, kako osjeća da već džipa. Ako džipa, rekoh, nije moje. Moglo je i da mi bude i gore nego što mi je bilo u toj kući. To je sigurno, naravno, da nije odgovaralo mom idealu, ali ja nisam bio slep za njene prednosti. Oklevao sam sa odlaskom. Lišće je već opadalo. Grozio sam se zime. Ne bi trebalo da se čovjek grozi zime, ona također donosi neke darove. Sneg pruža toplotu i smiruje buku, a njegovi bledi dani brzo se okončavaju. Ali u to vreme još nisam znao koliko nežna može biti zemlja za one koji samo nju imaju i koliko ima grobova u njenoj darežljivosti za žive. Rođenje me je dokrajčilo. Probudilo me. Šta li je to novorođenče preživljavalo? Valjda je neka žena bila s njom. Činilo se da čujem korake u kuhinji, kako ulaze i izlaze. Srce mi je govorilo da treba da napustim kuću pre nego što me izbace. Ispuzao sam preko naslona sofe, obukao sako, kaput i šešir. Ničega se ne mogu setiti više. Zašnirao čizme i otvorio vrata koja vode u hodnik. Gomila đubreta preprečila mi je put, ali sam uspeo da se probijem kroz nju bez obzira na buku. Predostrožnost ne bi imala značaja, ništa nije moglo da nadjača one krike. Mora da je prvo bila ona. Pojurili su me niz stepenice i na ulicu. Zastao sam pred kućnim vratima i oslušnuo. Još sam mogao da ih čujem. Da nisam znao za krike u kući, možda ih ne bih čuo, ali znajući čuo sam. Nisam bio siguran gde sam. Potražio sam među zvezdama i sazvežđima kola, ali nisam mogao da ih pronađem. A ipak mora da su bila tamo. Otac mi ih je prvi pokazao. Pokazao mi je i druga, ali sam, bez njegove pomoći, ne bih nikada mogao da ih pronađem. Započeh da se igram kricima pomalo na isti način, kao što sam se igrao pesmom. Napred, nazad, napred, nazad. Ako to može da se nazove igrom. Dok sam hodao nisam ih čuo, zbog odjeka koraka. Ali čim sam stao, ponovo sam ih čuo. Malo slabije svaki put, priznajem, ali šta mari? Slab ili glasan, krik je krik. Važno je samo da prestane. Godinama sam mislio da će prestati. Sada više ne mislim tako. Možda mi ne bi škodile druge ljubavi.
Ali to vam je to. Ili voliš, ili ne. Ulogu je tumačio Petar Banićević.